it sound right, boys. Hello beautiful people, dobar dan i dobrodošli u još jedan Admiral fudbalski izazov. Poznati protivnici, Maki Maradona, Daki Dapče. Daki Dapče. Daki Dapče, čekaj. Ćao, ja sam Daki. Za vas smo danas pripremili Maki šta? No bounce slabijom nogom. Odnosno Dapčija levom. Maki kaže da mu je desna slabija, ljudi, ja ne verujem u to, vidjet ćete zbog čega ne verujem, čovjek nema slabiju nogu, obje su mu jake. Ali znate sami, muška viteška igra, pravila se jednostavno, ko će prvi? Zimi, zami, zum. To! Prvi, papir kamen, makaze. Papir kamen, makaze. Papir kamen, makaze. Tako je. Ti, ne, da, ti drugi, ja treći, tako je. Maki prvi, Dapče drugi, Nole treći. Maki, podijum je tvoj, slobodno pokaži. Ja se prvi blamiram, tako, tako je, molim lepo. Samo da objasnim, znači svaka lopta nosi po jedan poen, sem naravno da ste koen donosi tri poena. Maksimum broj poena je? 14. Tako je. A vi za to vreme lupite subscribe dugme, a mi krećemo sa challenge-om. Maki, ajde da vidimo, prva da probiješ led. Podijum je moj. Ajde, šta kaže? Ja tipujem na... Koliko tipujete? 8. Ja bih rekao od 14, ajde ja ću 9. Ajde. Sebi tipujem 4. Ja 2. Ove dve i to je to. Penal je već diskutabilno. Maki, od je li penal mnogo dalje sad? Jeste. I treća... Nemoj! Nemoj! O, kako se lako gube poeni. Kako je ovo? Ovo je dobro, ovo je dobro 100%. Gore levo. Bot. Gore levo. I. Ti mi je ovo bilo šutnuto, brate. Ovo je što loši. Ovo je malićem šutnuto. 4 imaš. Vidi bocu, alo, bravo. Dobra, ali ovo je moj maksimum bio desno nogu. Šta kaže, hoće li biti peta? Hoće li biti peta? Peta! Bravo! To je bila lažna skromnost njegova na početku. To jeste, kao znaš, nije tako. Ni tako snažna, na. Ne, ja mislim da ne mogu da dobaću da. I? I? Ja. Nećemo ni da tražimo var. Ostala bez goriva. Pala je pre linije. Pet poena, hoće li biti šesti? Evo ga, šesti. I? Šesti! I? Ja, malo pre linije. Moraš dvi drive sljedeći put da si pregledaš jači. Vidi, po mom zaletanju se vidi da je slabija noga. Ja ne znam ni da se zaletim. Nije loše, dobro ide. Sad moraš sve snage. Pazi, nisi obruko, imaš pet. Odlično! Tražit ćemo var, ali čini mi se da je dobra. Iz var sobe nam javljaju da je čak možda i dobra. Meni se učinilo da sam vidio belo da se izdiga. To je to, ti linija, linija. Linija je sastavni deo. I najbitnija ide pored gola, čak i nije prešla njemu. Jel mogu iz ruke, ovo pošto ne mogu da dobacim. Sve snage zvizni sad. Nema šanse, ovo i meni na 16 i tebi pada. Stop. Da, da, da. Maradona. Uspešno je da prebacim 16. Oh! Bravo! E, ovo je bio maksimum. Alo, ovo zvizni sve snage. Ne, ne može jači. Ma sve snage, verujem. Niko desnom nogom nisam šutirao, ne pamtim. Evo prilike. Hvala. I? Može. I? Ne, ovo je kad previše očekuješ. Dobro, čekaj, imaš pet. Pet od sedam, ovo posle nemoj ni da stavljaš. Dobro, ne. To seci posle. Dobro, pazi, pet, okej, okay, slabija okay, noga. Okay. Od 14-5, realno, to je kao u školi dvojka, na primjer. Skoro trojka, tako 2 na 3, 2 na 3. Na penalu sam se obrukao, to da, me, penal, to penal, me penal, baš. Penal, penal ti imao bi za jednu... Dapče, ajde. Sljedeći si, vrati. Šta je tu, je? Ajde. Dapče, ti si sljedeći, srećno, brate. Hvala, hvala. Imao si 5, znači poenta je samo da imaš preko 5, da ne budeš poslan. Poenta, da, da li izvodljivo, pa zavisi. Videli smo da je od penala zeznuto, ali ajde, sreć. Ide prva. Hvala se, sigurno. Jedan. A, dosta. Jedan, ali nežan. I, dobro. Dobro. Sada, dobro. Dobro, polako. E, ja sam tu promašio, ti pazi. Penal, bato. Brate, dodatni pritisak sam istvorio sam. I? Da li je realno? Ovaj nije dobacio, ovaj prebacio. Čekaj, brate, dva. Znači, penal je začao. Dva. I, tri. Ali to je ovo, iznerviraš se posle penala i onda ovo ga pogađaš. Tri. I četiri. Da li će se izjednačiti? A? Dobar, dobar.
i... Prešla. Bravo. Pet. Nije, nije lošo. Ova čak se nije ni izdigla. Molite, da li je zglob tako? Pet, ovo ćemo da isečemo, rećemo nesto materijal. Šta kaže? I školska. Au, direktore. Ali ima snage u šutu, tako da... I? I bravo, dobra. Ovo se vidi odmah. Šest. Odmah se vidi. Daj krucijalno bitna. Da li će biti devet? Doće! Majstore fudbala! Direktore, jedan fudbalski! Imamo pobednika, ja mislim. Devet! Dobro, dobro. I? Zaokruži na deset. Ovo. Aj, real. Da otežaš. I... Proverit ćemo u VAR sobi, ali svakako 9 plus 1 možda 10. Tebi je bolja slabija nego ja. Više sakupio slabijom nego... Sve to u glavi. Sve u glavi. Sve u glavi. Ako niste pogledali klip, pogledajte klip gde smo šutirali no bounce, ali jačom nogom. A, momci, jasno sledeći, znači ti imaš 5, ti imaš 9 plus 1, 10. Okay. Znači meni je cilj da vrate pogodim sve, u suštini. Da li će se desiti da će ono pogoditi sve, vi podržite u komentarima. Ja iskreno verujem da hoću, ali ajde da vidimo. Šta kaže publika? Mojih 12 lopti sada, idemo prva. Tako je. Imamo sa slabijom kakav si. Čekaj, čekaj, ova da ti ne smeta. Ovo je dalje sigurica. Dva. Vidi, nas dvojica smo se okliznuli na penal. Sve znam, da li sam naučio na tuđim greškama? Tako je, tri. Mlitava nekako, ali lepa. Pet. Pet od pet, ti... Dobro, imao sam vremena da naučim. Vode padaju. A kad treba crossbar, onda ništa. I? Prejaka noga. Koliko si ti jak u stvari. Prejaka noga, eksplodirat će puno. Au. Au, na pet. Krenuo si Premier Liga, završaš Uganda neka tamo. Dobra. Au. Ovo je kvalitetna. Uvek. O. Ovo je ozbiljan gol u stvari bio. Osam. Ima šanse za pobedu, čekaj. A ja. A ne. Pritisak. Au. Za X. Lepo, lepo ti to. Ja. Kako smo zaćutali svi i posmatrali ovako, ali... Dobro, šta da radim? 5, 7 plus 1, 9 ili 10, nije ni važno. Pobednik ovog izazova, Dapče. Hvala, nema šta, nema šta. Očekivano, najgori. Klonio me sa trona. Ali dobro, mislim, pazi, nisam nezadovoljan. Okej. Okej, okej. Isto, isto. Ja sam malo iznenađen, prijatno svima, iskreno. Do, do. Ne, meni je najljepši ova naranđasta kako mi je ušla, to su šumbio, pozvamo da lagano. Sad ide sve. Super što ste vi penali, ja ga dao i ja rekao. Sad vas ide sad. Vi pišite u komentarima ko je najbolje šutirao. Ako vam se sviđa ovaj klip, bacite like, bacite subscribe, a mi se uskoro vidimo sa novim fudbalskim klipom na Admiral kanalu. Vidimo se uskoro. Ćao! It sound right, boys.